Ćao, verovatno se pitaš ko sam ja. Moje ime je Vladimir Ilić, ja sam NLP trener i trener komunikacionih veština i verovatno se pitaš šta ja to mogu da uradim za tebe. Pre svega, želeo bih ukratko da ti se predstavim i da ti objasnim šta je to čime se ja bavim i kako mogu tebi da pomognem. Naime, pre 15 godina otprilike saznao sam za veštinu komunikacije i počeo sam redovno da učim veštine komunikacije i da praktikujem svakodnevno kako bi unapredio svoj život, svoju komunikaciju, svoje veštine u muško-ženskim odnosima, u biznisu, u poslu, na bilo kom polju. Nakon 15 godina ovladao sam vrhunskim veštinama i saznao sam najveće tajne koje takođe mogu tebi da pokažem kako bi ovladao tim veštinama i tim tajnama koje ja posjedujem u svom životu. Ono što treba da uradiš jeste da se subscribe-uješ na moj kanal, zapratiš me i pogledaš klipove, a u budućnosti ćeš moći mnogo kvalitetnog sadržaja da naučiš od mene i mnogo kvalitetnih stvari koje će promeniti tvoj život.